Pred članovima opštinskog veća danas su se na 211. sednici našli izveštaj javnog preduzeća Vodovod, radio novinskog javnog preduzeća i sportsko-rekreativnog centra 7. jul o radu za 2014. godinu sa finansijskim izveštajem. Nije bilo pitanja ni rasprave o ovim izveštajima, sem što je postavljeno pitanje da li ima zainteresovanih za privatizaciju Radio Paraćina. Direktor NJP-a Slobodan Tanić je odgovorio da se do sada niko nije javio. Krajnji rok za privatizaciju je 30. jun, ali Agencija za privatizaciju još uvek nije raspisala ni jedan oglas o prodaji medija, rekao je Tanić, i na pitanje šta sledi ako Radio Paraćin ne bude prodato, odgovorio da postoje tri opcije i to: da javno preduzeće promeni delatnost i nastavi da radi, da ponudi besplatne akcije zaposlenima i penzionerima, međutim uredbom vlade Srbije je propisano da ove akcije ne mogu da dobiju oni koji su već dobili akcije drugih javnih preduzeća, a više od 90% zaposlenih je dobilo druge akcije. I poslednja opcija je da preduzeće bude ugašeno. Članovi veće su utvrdili i uputili Skupštini na razmatranje i usvajanje sva tri izveštaja. Takođe su uputili Skupštini odluke o davanju saglasnosti na odluke javnog preduzeća Vodovod i Radio novinskog javnog preduzeća koje se odnose na raspoređivanje dobiti. Te odluke su doneli nadležni organi oba preduzeća, ali one ne mogu da stupe na snagu bez saglasnosti osnivača. Veće je na današnjoj sednici razmatralo nacrta odluke o izmeni odluke o osnivanju opštinske stambene agencije i rešenje o davanju saglasnosti na statut ove agencije. Izmena odluke odnosi se samo na uslove i stepen stručne spreme za direktora agencije, a ta izmena se ubacuje u statut. Radi se o saglašavanju sa odredbama Zakona o visokom obrazovanju i Zakona o javnim agencijama. Odluka i rešenje su upućeni Skupštini na razmatranje i usvajanje.